Gotovo da nema deteta koje ne zna da rukuje računarom, a nastava u školama postaje sve savremenija. Učenici neretko koriste računar ne bi li unapredili svoje znanje. Kada nešto zaboravim, a ne mogu da pronađem u svesti nešto važno, pronađem na nekoj internet enciklopediji kao što je Wikipedia. Po internetu slušam muziku, a na času mislim da ćemo za elektronske dnevnike. Nekad nađem kad mi treba nešto. Predstavnici Staropazovačkog Rotary kluba učenike 4. razreda osnovne škole Vera Mišević u Belegišu darivali su sa dva računara i kompletom knjiga ne bili obogatili fond školske biblioteke. Prelazimo na korišćenje elektronskog dnevnika, tako da će svakako i našim učiteljima olakšati što nastavu, što vođenje pedagoške evidencije. Među prioritetnim oblastima delovanja pomenutog Rotary kluba jeste obrazovanje, a akcije ovog tipa realizovane su u još nekoliko škola Staropazovačke opštine. Ovi računari su donirani od strane Rotary Internacionala. Naš distrikt 2483 ima 66 klubova i u saradnji sa Ministarstvom prosvete smo se dogovorili da jednu količinu računara obezbedimo. Rotary klub u Staroj Pazovi u toku svog desetogodišnjeg postojanja realizovao je niz humanitarnih aktivnosti koje su, pored obrazovanja, doprinele i unapređenju zdravstva i ekologije u ovom delu Srema.